Poštovane kolege, dobar dan. Ja sam Tamara Janjević i nastavnik sam nemačkog jezika. Radim u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Ripnju. Danas ću vam predstaviti i reći nešto više o udžbeničkom kompletu Deutsch das will ich za 8. razred izdavačke kuće Bix. Ovaj udžbenički komplet sastoji se od udžbenika, radne sveske i CD-a na kome se nalaze audio zapisi i to kako vezani za tekstove u udžbeniku, vežbe u udžbeniku, tako i za razne vežbe u radnoj svesci. Od prošle godine sam počela da koristim udžbenički komplet ove izdavačke kuće za 7. razred i kako sam bila zadovoljna, tako sam odlučila da ove godine počnem da koristim prvi put ovaj udžbenik za 8. razred. Kao i svaki put kada biram udžbenik koji ću da koristim, ja se konsultujem i sa svojim učenicima, dam učenicima kako starijih razreda koji su već prošli taj program s nekim drugim udžbenikom, kako i oni kojima tek sledi sledeće godine da rade sa tim udžbenikom. Dam im da pogledaju udžbenike, prelistaju i da mi kažu šta misle, šta im se tu sviđa, šta ne sviđa, onoliko koliko oni mogu u skladu sa svojim znanjem, ali prosto deca mogu da kažu šta je to što im se u udžbeniku sviđa, šta je to što im se ne sviđa, šta bi misle oni da bi im olakšalo rad. I onda ja, na osnovu naravno i svog mišljenja, ali i zajedno sa njima, donesem konačnu odluku. Što se tiče ovog udžbenika i za 7. i za 8. razred, većina učenika koje je pogledala bila je za to da probamo i počnemo da radimo sa njim. Evo, ovaj udžbenik za 8. razred koristili smo ga u ovom prethodnom polugodištu na obostrano zadovoljstvo. Odradili smo ono što sam planirala, tako da sada nastavljamo dalje, pa ćemo prosto videti kako će sve to dalje da funkcioniše. Nadam se dobro i da ćemo odraditi sve onako kako smo i zamislili. Evo ovako, sad ovdje možete vidjeti na ekranu, znači sadržaj udžbenika, on je podeljen na 10 poglavlja. Svako od tih poglavlja bavi se nekom određenom temom. Teme su interesantne, prihvatljive su učenicima i u skladu su sa uzrastom učenika, tako da vrlo lepo i lako može da se radi. Takođe, udžbenik je, naravno kao i svi udžbenici koji se rade sada, u skladu sa novim planom nastave i učenja i vrlo lako se može isplanirati rad, pošto ja stvarno uvek kada pišem i godišnje i mesečne planove, to radim sama, samostalno, ne koristim već gotove planove. Mogu vam reći da sam sada i za 7. a i za ovaj 8. razred, ovo što sam isplanirala za prvo polugodište, ovako po ovim poglavljima i temama, uspešno je realizovano sa vrlo malim odstupanjima, koja su se desila u stvari zbog celokupne situacije u kojoj radimo, tako da kada situacija bude bila bolja i kada opet budemo radili u normalnim okolnostima, nadam se da će to biti još bolje. Znači, vrlo lako može da se isplanira u okviru jednog poglavlja, jedne te lekcije. Ima i dovoljno časova za obradu i za uvežbavanje gradiva, kao i za proveru samog gradiva. Svako od ovih 10 poglavlja započinje lekcijom, tekstom. U pitanju su narativni tekstovi ili dijalozi. Nakon svakog od teksta nalazi se ovako jedan deo koji je dat u roze boji, gde su navedene reči, znači nove reči, novi vokabular
koji bi trebalo usvojiti, koji bi učenici trebalo da usvoje iz te lekcije i da ga naravno posle, nakon ovoga, mogu i da ga koriste. Nakon toga, iza svake lekcije, nalaze se zadaci, i to zadaci koji prevashodno prvo služe za uvežbavanje ove nove leksike. Ja ću vam sada pokazati ovako, moram samo da ovako ovde, znači za uvežbavanje nove leksike, i to, na primjer, imate, sada ćemo se vratiti da ne bismo ovako, ja sam sada to pronašla, ja se izvinjavam, znači evo ga ovde. Ovo je lekcija. Nakon lekcije imate zadatke, većinom su to zadaci richtig falsch, gde učenici znači mogu da se podsete značenje reči, da uvežbaju i utvrde značenje tih reči koje su uvedene u samom tekstu. Nakon svake lekcije, odnosno tog glavnog teksta u lekciji, nalazi se uvek još po 1 do 2 teksta, u okviru kojih se sada navode takođe nove reči, ali znači sada neke koje su takođe vezane za datu temu u okviru celog poglavlja, ali su to sad neke druge reči. Znači oni ne dobiju odmah na početku u prvoj lekciji, u prvom tekstu ne dobiju odmah sve reči koje bi trebalo da usvoje iz tog jednog poglavlja, nego u okviru jednog teksta su date neke reči, pa onda imamo vežbe uz pomoć kojih se uvežbavaju te reči. Posle toga, znači u jednom delu poglavlja se ponovo pojavi neki tekst gde onda imate date neke druge reči koje učenici nakon toga ponovo uz pomoć vežbanja uvežbavaju. Što se mene tiče, mislim da je to vrlo dobro za učenike, jer ne budu odmah bombardovani velikom količinom reči koje bi trebalo da zapamte, nego to ide postepeno i na taj način bude im lakše. Znači oni imaju neki određen period da uvežbaju reči, da vide kako, znači da ih nekako upotrebe, da se uvežbaju u njihovoj upotrebi. Nakon toga slede neke druge reči i nakon završenog poglavlja oni, ukoliko su sve to savladali kako treba, vladaju onim rečima koje su i predviđene za tu temu. U okviru, sada ću vam ovako pokazati, znači vraćam se ovde, izvinjavam se, znači sad sam rekla, znači postoje različiti tipovi zadataka vezano za vokabular. Pored toga, naravno, u okviru svakog poglavlja obrađuje se i gramatički deo. Znači, u jednom poglavlju se nekad obrađuje jedna gramatička celina, nekada više, sve zavisi kako je predviđeno. Za svaku gramatičku strukturu koja se obrađuje, postoji ovako jedan deo koji se nalazi ovde, koji se zove Merke dir, gde je učenicima dato objašnjenje gramatike koja se radi u okviru tog poglavlja. To može da koristi učenicima, prvo, znači, može da se iskoristi za objašnjenje čitave gramatičke celine koja se radi, ali može da služi učenicima i nakon što smo mi znači, ispredavali to što smo hteli, što se tiče gramatike, da njima tu u udžbeniku služi i stoji kao neka vrsta podsjetnika, da mogu, kada rade vežbe, da mogu prosto da se vrate na to, da pogledaju i da utvrde, podsjete se, vide o čemu se tu u stvari radi.
Takođe, za uvežbavanje gramatike postoje različiti tipovi zadataka, pa i kako u udžbeniku, tako i u radnoj svesti, o čemu ćemo malo kasnije govoriti više. Takođe, u udžbeniku, na kraju udžbenika, nalazi se i lista jakih i nepravilnih glagola, i to su sve glagoli koji su bitni, koji se rade u 7. i 8. razredu i koji su i neki određeni koji su korišćeni u tekstovima u ovom udžbeniku. Takođe, imate na kraju udžbenika nalazi se i rečnik. Rečnik sa rečima koje su bitne i relevantne za 8. razred i koji učenici mogu da koriste, da prosto nekada sami provežbaju kako će da pronađu reč, da se uvežbaju u tome kako se i na koji način koristi rečnik. Takođe, nakon svaka 2 poglavlja se javlja deo koji se zove info-eke. Info-eke je zamišljen i mogu da kažem da je i ostvareno to što je verovatno zamišljeno, da se u tom delu učenicima prezentuju sadržaji pre svega vezani za nemačko govorno područje. Kultura, umetnost, geografija, istorija, likovna kultura, muzička kultura, znači sve što je vezano za zemlje nemačkog govornog područja, Austriju, Nemačku i Švajcarsku. I takođe, pošto su tekstovi tako zamišljeni, oni služe i razvijanju međupredmetnih kompetencija. Znači, ovde, kao što se vidi ovde na ovoj slici, Die Schweiz, ein Alpenland im Herzen Europas. Znači, ovde se govori o Švajcarskoj, povezano sa predmetom geografija. Vrlo lepo može da se osmisli, da se odradi, da učenici odrade i neki projekat ili rad, da se povežemo i sa nastavnikom geografije i da se to vrlo lepo odradi. Da li da naprave pano ili da prosto oni sami naprave neku prezentaciju kako će predstaviti Švajcarsku, da koriste tekst koji je dat ovde, ali će ga, na primer, time što imaju neko znanje iz geografije vezano za Švajcarsku, lakše će razumeti tekst, a kada rade taj neki rad, moći će da ubace i neka svoja znanja koje imaju, koje nisu u ovom tekstu, a koje su stekli na času geografije. Takođe, vezano za biologiju, pa onda imamo za likovno, i za srpski jezik, tako ima i za muzičko. Znači, za sve, sa svim predmetima se može naći neka veza u ovim tekstovima koji su dati u delu info-eke. Što se tiče radne sveske, ja sam je i pomenula malo pre, radna sveska potpuno prati sadržaj udžbenika i služi u stvari uvežbavanju svih onih sadržaja koji su dati u samom udžbeniku. Kako od leksike, znači novih reči koje treba utvrditi, tako i gramatike, svih onih gramatičkih struktura koje se rade. Zadaci u radnoj svesti su baš raznovrsni i po težini i po tipovima zadataka. Znači, postoje razne vrste zadataka. Vi ovde sada možete videti neke.
ali ja bih vam sada pokazala ovako, imam ovde, pa sad koliko će to evo ga ovde, znači ovo je početak, sadržaj radne sveske, takođe su naslovi radne svesti podeljeni po naslovima kako se nazivaju i poglavlja u udžbeniku, takođe i po bojama i onda vidite, na primjer, jedan zadatak iz prvog teksta koji se pojavljuje, ovdje su date nepoznate reči, znači u tekst uneti nepoznate reči po značenju. Znači to su reči koje su date nakon prvog teksta u prvoj lekciji. Znači ovi svi zadaci služe prvo da se utvrde sve te reči. Nakon toga, evo, sein ili haben u preteritu, znači, postoje zadaci gde se utvrđuje gradivo prethodnih razreda, obnavlja, da bi moglo onda kasnije da se pređe u samoj lekciji na određivanje nekih gramatičkih struktura koje su predviđene. Evo ovako, znači, zadaci su stvarno raznovrsni, ima raznoraznih i evo smo i ovde. Znači, na kraju svakog poglavlja u radnoj svesci postoji deo za samovrednovanje, gde učenici izradom ovih zadataka koji su im dati i mogu da odrede sami se za sebe koliko su savladali u okviru ovog poglavlja, šta nisu savladali, znači ukoliko ovo nešto znaju, znači onda taj deo znaju da su savladali, ukoliko na neko pitanje ne znaju da odgovore, znači onda znaju da bi trebalo da se vrate na taj neki deo i da to odrade još jedan put. Takođe, ne mora učenik to sam da radi, može da popuni, pa i nastavnik naravno da pogleda i da nastavnik na osnovu toga ima uvid u to gde je učenik, koliko je savladao, koje su njegove loše, koje su bolje strane, slabije, gde treba da se još nešto uradi više, gde je dovoljno i tako. Tako da je ova strana poprilično dobra, ja je koristim. Evo sad ćemo se vratiti ovde na ovaj, znači ovde možete sada da vidite, znači one su takođe sve te strane na kraju raznim bojama, u zavisnosti od toga koje boje je samo celo poglavlje. Pa i to znači može vrlo da pomogne učenicima, znači sva poglavlja, evo da se vratim na početak, su podeljena na boje, svako poglavlje ima svoju boju, pa prilikom traženja nečega može u udžbeniku i u radnoj svesci vrlo lako da se snađe. Toliko od mene, ja se nadam da vam je bilo prijatno i da ćete se opredeliti za korišćenje ovog udžbeničkog kompleta. Ja, što se tiče mojih utisaka, znači već sam vam rekla, ja sam zadovoljna, pa nadam se da ćete biti i vi. Hvala vam lepo.